Dakle, trenutno smo bezbedni po tom pitanju, nema problema, nema slučajeva u našem okrugu i u gradu, ali moramo biti oprezni. U epidemiologiji uvek nema rečenice trenutno je mirno, bezbedno, ne znamo na terenu šta se dešava. Znači, ako se javi sumnja, javljaju se i odrasli mogu da dobiju boginje. Ja sam htela da kažem kratku strukturu ovih obolelih, znači ne samo kod dece, decu vakcinišemo, ali i odrasli mogu da obole, generacije koje nisu vakcinisane, a koje nisu preležale kao male boginje od 71. na dole, znači, tako da i među obolelima i starijih godišta, preko 30. do 60. godine može i stariji da obole, tako da uvek treba biti na oprezu i s obzirom da je inkubacija duga, da može da se javi i u blažoj kliničkoj formi, virus može da se prenese, a najveća zaraznost je u stvari u inkubaciji u zadnje nedelji, dok još je osoba zdrava, nosi virus, tako da svi treba da budemo na oprezu, odnosno da mislimo na male boginje.